Германски отбор, немачка реч данке. Данке, што значи хвала, фала, благодарим, благодарам. Енглеска реч thank you, thanks, thank. Th е од ствари d, данке. Енглеска форма е крајни диалект. Е сада, одакле потиче данке и thanks, thanks. Слушайте добро. Српска реч и македонска. Дар. Дар. Дарен. Дарен. Даринка. Даринка. Даринку. Даринкујем. Даринкујем. Полски. Дженкујем. Дженкујем. Гутају р. И уместо д, они пишу дз, онда то читају као дж. Уместо денкујем, даринкујем, они кажу дженкујем. Објаснит ću вам зашто. После. Даринкујем, без р, дженкујем, денкујем, данкујем, данку, данке. Ето немачка реч, германскиот збор, данке, хвала. Енглески, танке, тенк, сенк. Погрешен изговор, погрешно читање. Д, Т. Смисао је српски дар. Kad kažeš hvala nekome, daješ mu dar. Jedan dar, podar, podarok i kažeš mu ovo je za tebe. Dar za tebe. Hvala. Znači od zahvalnosti i od srca dar prema tebi koji te volim za zahvalnost, za učinjeno dobro, za ljubav, je hvala. Razumete? Ljudi koji se vole, se daruju, poklanjaju darove. Sa time žele iskazati zahvalnost. Hvala. Fala. Hvaliti nekoga za nešto dobro. Kaže, ej, ovo mi je napravio dobro. Fala mu. Hvala mu. Fala Bogu. Fala... Da ne pričam sad. I od tog dara je postala reč, ponovit ću, dar, darin, darinka, darinkujem, bez r. Denkujem, poljski dženkujem, denkujem, dankujem, danku, danke, tanke, tank, thank, thanks. Komplicirano? Da. Deformacija jezik. Od dar postaje dao. Darinka, daunka. Daunka, danka. Danka. E, danka. Gde si danka?
To je to. Dar. Srpska reč, makedonska reč i sve i ostali popratni dijalekti. Još jedna smisao. Blagodaren. Za blagodaren. Opet je tu reč. Daren. Za blagodarnik. Za blagodarnik. Darnik. Daonik. Dank. Danke. Tank. Tanke. Thank. Thank you. Odakle je ta deformacija? Eto, ljudi vole da se deformišu. I da prihvaćaju razne druge ideje iz drugih jezika. Samo zapamtite dar kao hvala, kao zahvalnost. Jedna misao još. Hvala vam što me pratite. Razmišljajte duboko i pišite mi konstruktivnu kritiku. Ja volim konstruktivnu kritiku. Ko je ne voli, taj ne može da se poboljša u svom životu. A ako vam se ovo ne sviđa, možete da pišete i različite vaše misli, bljuvotine, ja ću da vas razumem. Jer znam da vam nije lako da shvatite i da razumete da je baza jezika srpski, makedonski, današnji, prije se on zvao drugačije, naši, našili, našilski, ruski, etruski, pa posle srpski, pa posle i hrvatski, pa i bugarski, pa i slovenski, pa i slavonski, pa i dalmatinski i kako god. Na gore. Samo da razumete da između Poljske današnje i istočne Nemačke živi narod i dan danas Sorbi. Sorben, Nemci i zovu Zoben, a isto i zovu Windi, Venden, Windi, Veneti, sve su to Srbi. I još dan danas postoje kao narod i priznati su kao nacionalna manjina Sorbi, Sorben, Zoben. Pročitajte na internetu, ima mnogo informacija o tome. Na toj bazi Sorbi, Poljaci, vamo Germani, jezik sorbski, serbski, srpski je baza za germanski, nemački, svi dijalekti, popratne forme, danski, norveški, švedski, engleski, šta god još da postoji, je baza srpski, sorpski, srb. Ali, srpski je isto povezan na južnom delu sa današnjim takozvanim makedonskim jezikom, dijalektom, koji je isto povezan iz Male Azije sa našilskim jezikom, naši, i sve to povezuje i dokazuje da su jezici stvoreni od Boga i u Babelu, Vavelu, to je grad Vavel, Babel, Vavilon, Babilon, 80 km južno od današnjeg Bagdada, gde po biblijskoj priči je Bog, Jehova, promenio jezike ljudima da se ne zadrže na jednom mestu, da ne grade kulu, nego da se rašire na celoj zemlji. I tu je stvoren pra srpski, sorpski, makedonski i svi ti slovenski jezici, govorim samo za tu sada varijantnu, od toga je postao germanski
engleski i tako dalje. A o svim drugim jezicima, o tom potom pričat ćemo o svu večnost. Važno je da vi ovo razumete, jako je teško, i meni je bilo teško da razumem, da ta baza je stvorio Bog. I jezik treba da koristimo da slavimo Boga. A Bog na hebrejskom se zove Elohim, a njegovo ime je JHWH, Jahveh, Jehovah. Slava, amin. Razmišljajte dobro, duboko. I čitajte Bibliju.